Domagoj, samo hrabro, Domagoj. Polako ga peca, ništa ne žuri. Pazi, bravo, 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 to. Bravo! Pazi, tropi, Širi noge! Ruke širi! Denis, ruke širi! Širi ruke! S nogama gore! S nogama vani! Ili više s nogama! Ili više s nogama! Imaš vremena, Domagoj. Njamo, Denis, njamo! Još njamo! Širi ruke! Primi ga za glavu! Jednom ruku nije dolje nogu. I širi noge! Tako. Vlači se polako. I više s nogama! Denis, više s nogama ide! Više se s nogama! Više se s nogama ide malo! Ali gore se njamo! Gore ga od glavu! puši po troku, 100%. Još! prijatelj. 100%. Točno vidim. Domagoj, radi nešto, ne možeš tako. Denis, radi! Denis, moraš raditi. Odi gore, odi gore. Odi van. Odi van s garda. Bravo, bravo, Domagoj, to. Smiri se, sad okej. Smiri se. Više nogu, više nogu. Denis, stati se nogu. Domagoj, restart, radio si. Ustava, pazi na nogu može. Pazi nogu. Više koljeno. Više koljeno. Lepo si. Denis, slušaš me, više koljeno. Cijelu ruku tu. Tako, vali koljeno, to. Bravo. Drži. Šteta, što se mogu. Denis, izlazi van. Na snagu izlazi van. Domagoj, vodi 6-1, vodi 6-1. Ili probaj van, ili probaj van. Pazi. Polako, smiri polako. Pripremi to. Primi ga za nogu dolje. Bodove upopuši. Nema on tu ništa. Vodiš Domagoj 6-1, spremi to, polako. Denis, primi ga za nogu, ne slušaš me uopće. Bravo, to, polako. Trokut, kaj sam rekao. Ide. Ovdje. Odi ga van. Tvoje. Drži. Evo još. Evo ga, bravo. Još njamo. Daj moraš nekaj napraviti, 6 baja. Moraš mu dojiti pomoć. Moraš mu dojiti pomoć. Tri i pol. Drži ga. To, kreni ga. Bravo, zadrži ga sad. Drži. 9-2 vodiš, drži. Polako, to. Pazi, pokušat će to krenit sad. Kači, tako. Pazi, okrenit ćete. Priđi malo više tamo. Popni mu se malo više tamo. Tako, pod pazuke. Ugurni mu ruku ispod trbuha. Pazi. Drži. Još. 20 sekundi. Bolje si. Tako, bravo. To. Tvoje, evo. Denis, radi nekaj. Gotovo.
Tvoje, tvoje, tvoje! Pazi! Bravo! Izvuci ruku, izvuci ruku, izvuci! Bravo! Šo.